Spajanje ljudskog života sa tehnologijom neće doneti benefit običnom čoveku ili ženi, tako da će oni moći da unaprede svoju budućnost. Već šačici malobrojne elite će omogućiti da izrade digitalne diktature za sebe i dobiju moć da stvore budućnost života. Zato što jednom kada hakuješ nešto, ti ga i stvoriš. Pazite što oni kažu. Oni smatraju time što nam uđe u mozak, promene ga da su oni zapravo stvorili to nešto novo, znači izvršili inženjering. Ako su elite uspešno u stvaranju i kreiranju čovečanstva, moći će da odluče i da li će ta informacija našeg DNK, mozga, tela, života pripadati nama ili korporaciji, vladi ili ljudskom kolektivu. Ali to je stvarno, oni stvarno, znači, kažem, oni manipulišu duhovnim zakonima i fizički. Znači, on smatra, kada on nas stvori, izmeni, da je on naš tvorac i posjeduje nas kao stvar. I ima apsolutno pravo sa svojom kreacijom da uradi šta god hoće. Znači, oni nisu glupi, nisu neduhovni, nisu i tekako duhovni, ali tamno duhovni. Cloud tehnologije, kao što su IBM, Microsoftova platforma, bit će pokretačka snaga ove evolucije. Cijela ideja je da ljudi imaju duh ili dušu i da imaju slobodnu volju, te da niko ne zna šta se dešava unutar nas, tako da on odlučuje da li će ići u supermarket, jer je to njegova volja. To je završeno. Slobodna volja nema je više. Danas imamo tehnologiju da hakujemo ljudska bića na masovnoj skali. Sve je digitalizovano, sve se posmatra. Često se kaže da nikada ne treba dozvoliti da dobra kriza prođe neiskorišćena. To se ne kaže često, to kaže njegov mentor, prijatelj Klaus Schwab. Zbog ove krize to je dobra šansa da se dobre reforme koje ljudi u normalnim okolnostima nikada ne bi prihvatili, ali za vreme krize neće imati izbora, stoga će reći hajde pristajemo. Harari kaže da će za 100 godina ljudi gledati na pandemiju kao na moment da će novi režimi prismotre preuzeti sve, pogotovo prismotre ispod kože. Ovo se govori znači, na početku te krize koja je počela. Znači, nije se ni znalo kuda će ne dode. Znači, ovo govorimo, znači, bukvalno maltene na početku sve ove stvari koje se dešavaju. Znači, oni su već imali sve pripremljeno. Znači, sećate se ono kako govore 2020-30, imat ćete sve, ništa nećete imati. I bit ćete srećni. Samo još... Šta kaže, zamislite sad kao Severnu Koreju za 20 godina da će svi moći da nose biometrijsku narukvicu koja prati vaš krvni pritisak, otkucaje srca, aktivnosti mozga 24 sata dnevno. Slušate govor velikog vođe na radiju i oni znaju šta zapravo osjećate. Možda pljesnete rukom i da se smijete, ili ako ste ljuti, znaju kako. Oni znaju to i sutra ćete biti u gulagu. Znači, to je isti ovaj govor. Radi se zapravo o DARPA, znači Defense Advanced Research Project Agency, američka naravno, koja radi na jednom takozvanom NEAT projektu. Oni za sad kažu, znači stigli su do toga da to je zapravo neki čip, neka vrsta uređaja koja se stavi na čoveka i pravi mu prismotru, da kažemo, skener celog tela. Ali šta oni kažu? Ta tehnologija može da očitava vaše emotivno stanje, vaše misli, emocije, apsolutno sve. I kažu da može da ga izmeni. Oni to pravdaju, pazite ovako. To će se staviti, vi ćete nositi i kada ste depresivni, to će se aktivira i vama će depresiju da neutrališe. Znači, naći ćemo konačno lek za depresiju. A da li mislite da će to da koriste tako? Znači, kad mogu da smanje depresiju, mogu i da je poveću. A oni su ti koji su izazvali, da kažemo, pojavu depresije u 21. veku, mislim. I sad, znači,